Značke i zahvalnice otadžbine dobila su 42 vojnika koji su dobrovoljno služili vojni rok u centrima za obuku Vojske Srbije od 2011. do 2015. godine. Hteo sam uvek da budem vojnik i odslužili smo u martovskoj klasi 2015. godine u Leskovcu i kasnije smo išli na prekomande. Drago mi je što smo dobili ove zahvalnice od Ministarstva odbrane Srbije. Veoma nam puno znači to taj čin, znači kao dodela. I mislim da bi svako trebalo da prođe vojsku kao dobro iskustvo i upoznaći puno prijatelja i naučit će nešto novo. Ja sam se odlučila za vojsku, eto, od malena volim, pogotovo brat kad je išao. Volim uniformu, volim sve. Htjela sam da budem primjer ostalim devojkama. Lepo je, teško, ali je lepo. Bila sam u Leskovcu i u Batajnici. Odlikovanje je uručio načelnik regionalnog centra Ministarstva odbrane Niš, pukovnik Nenad Marković, sa predstavnicima lokalnih samouprava, a svečanosti je prisustvovala i načelnica okruga Dragana Tončić. Pukovnik Marković kaže da ovakve svečanosti postaju tradicija i da se uvek vezuju za značajne istorijske datume, ovog puta u oči Vidovdana. Interesovanje vojnika i momaka i devojaka sa ovog prostora je prilično dobro. Kad to kažem, argumentujem podatkom da od 2011. godine, zaključno sa 2015. godinom, 56 vojnika je dobrovoljno služilo vojni rok. Danas smo imali priliku da uručimo 42 značke i zahvalnice vojnicima od ovih 56. Posle uspešnog savladavanja svih sadržaja obuke, vojnici su stekli sertifikate o obučenosti. Navedeni sertifikat omogućava im da sutradan uspešno konkurišu po konkursima jedinica vojske, da budu primljeni i da zasnuju radni odnos u Ministarstvu odbrane i vojsci kao profesionalni vojnici. Marković je rekao da će narednih godina biti uvedena i praksa obuke lica rezervnog sastava koja nisu dobrovoljno služila vojni rok i nemaju nikakva vojna znanja i da je za to formiran poseban sektor za civilnu odbranu i pripremu odbrane. U programu svečanosti u Pirotu učestvovali su učenici gimnazije, ekonomske i tehničke škole i hor Pirotske gimnazije.